A govorili smo o novosadskim volonterima, videli smo kako će se sutra obeležiti Svetski dan volontera. Čime su zaokupljeni volonteri u Senti, pitamo našu Gorjanu Stojković. Gorjana, slušamo te. Dobro jutro, još jednom. Upravo tako, sutra u petak, 5. decembra, obeležava se Međunarodni dan volontera i ovo jeste značajan datum u kalendaru Ujedinjenih nacija. Volontiranje je najlepši način da pokažemo ljubav, humanost i privrženost svojoj zajednici i svojim sugrađanima. A to je posebno došlo do izražaja ovde u Senti kada je uvedeno vanredno stanje. Pogledajmo prilog koji smo pripremili o našim volonterima. Kristina Fensaroš i poljoprivredni inženjer i Miroslav Avdalović, profesor informatike, prijavili su se da pomognu sugrađanima odmah po proglašenju vanrednog stanja u našoj zemlji zbog pandemije virusa korona. Kada ste volonter, imate jednu korist, a to jeste zadovoljstvo. Zadovoljstvo je da pomažete drugima. Bitno je da radite ono što volite, da pomognete. I jako je bilo meni drago da vidim te iskrene osmehe na licima ljudi koji uopšte ni ne poznajem. I samim time što sam pomogla, i ja sam bila mnogo ispunjena i mnogo srećna što sam mogla da pomognem drugima. Miroslav se vratio u Sentu iz Novog Sada kako bi pomogao majci i baki u vanrednim okolnostima, ali i svojim starijim sugrađanima. On mladim ljudima poručuje. Moja poruka je da se prijave, da pomognu starijima i da ne budu sebični, da ne razmišljaju samo o sebi, nego da razmišljaju i drugima. U ovom svetu, sada u ovom trenutku, mislim da je bitno da razmišljamo i o drugima, a ne samo o sebi. Pored Kristine i Miroslava, opštini Senta prijavilo se još gotovo 100 ljudi sa željom da rade kao volonteri. Od uvođenja vanrednog stanja u našoj zemlji, kontakt centar pozvalo je 2000 građana. Od njih 200 je tražilo i dobilo podršku u vidu nabavke hrane i lekova koji su dostavljani na njihovu kućnu adresu. Opštinski štab aktivirao je ponovo ovaj vid pomoći, kaže član štaba Igor Stojkov. Građani koji se nalaze u izolaciji mogu svaki dan od 9 do 13 časova da se obrate kontakt centru i da postavljaju sva pitanja kako i kriznom štabu, tako i ostalim nadležnim ustanovama i oni se svakodnevno obraćaju nama i mi kao krizni štab se trudimo da im izlazimo u susret i da im pomognemo kako bi što lakše prebrodili ovu situaciju. Stojković je također apelovao na građane da se pridržavaju svih mera koje je donao Republički krizni štab s obzirom na to da je situacija iz dana u dan sve teža. Brojevi SOS telefona u kontakt centru u Senti su 024 655 452 i 064 872 5320. Videli smo prilog o volonterima, o mladim Senčanima koji mogu da budu primer svim ostalim. E pa, da se poslužimo ovim primjerom i da i mi učinimo nešto za svoju zajednicu, eto, neka to bude poruka za ovo posljednje uključenje ovog petka. Želim vam prijatan vikend i pozdrav iz Sente. Do sljedećeg viđenja. Studio. Hvala ti, Gorjana. Pozdrav i tebi.